Aneli Ahmić već nedeljama unazad pati što Marko Janjušević Janjuš neće da ozvaniči vezu sa njom. Njih dvoje su nerazdvojni i mnogi primećuju da se među njima rodilo nešto više od prijateljstva. Aneli je noćas tokom žurke otišla u rajski vrt kako bi tražila pomoć od drveta mudrosti. Kamera je snimila njen razgovor sa članom produkcije koji predstavlja drvence. Sklopili su dogovor i drvo mudrosti je rešilo da je pomogne u odnosu sa Janjušem. Drvence, jesi li tu? Danas sam te tražila nekoliko puta. Ja sam Janjušu danas rekla da ja izlazim za 15 dana jer sam ga testirala, na šta je on imao jako čudnu reakciju. Video si sada scenu, naljutio se na Uroša. Ja imam tajni plan da mi pomogneš da sve ostane tako kako sam rekla, a ti da mi obezbediš frizuru i nokte. A ja imam plan da ja Janjuša osvojim do tog datuma, rekla je Aneli. To će biti moja i tvoja tajna. Ti možeš pričati šta želiš, a ja ću organizovati da te sakrijem negde, reklo je drvo. Meni treba vreme, mogu li ja pričati po kući da ja idem do tog datuma, pitala je Aneli. Nećeš biti kažnjena, odgovorilo je drvo. On se boji da mi neko ne napuni glavu napolju i krenuo je da pokazuje emocije. Volela bih da kada ja kao izađem gledam njegovu reakciju. Ovo je baš težak zadatak. Da li bi mi omogućio da dobijem frizuru i nokte pre toga da budem lepa, rekla je Aneli. Pošto sam obećao da ću da ti pomognem, u nedelju imaš besplatan tretman, reklo je drvo.